Na beogradski aerodrom danas je sletela veća grupa Rusa, bežeći od rata i mobilizacije koju je jutros proglasio predsjednik Rusije Vladimir Putin. Kažu da su uplašeni, da je Putin ubica koji ih tera na sukob koji ne žele. Kroz suze su rekli da se plaše za svoje porodice i da će u Beogradu uglavnom biti kod rođaka, prijatelja ili članova porodice koji su već ranije došli u našu prestonicu, potencijalno jedan od posljednjih aviona koji će u narednom periodu poleteti iz Moskve. Stigao je danas na aerodrom Nikola Tesla. Ekipa Nova RS razgovarala je uplašenim i zabrinutim Rusima. Nakon što je Putin proglasio delimičnu mobilizaciju, mnogi u strahu nisu želeli da razgovaraju pred kamerama, trudeći da ostave rat iza sebe i da konačno budu bezbedni. Bilo je i onih koji su podelili svoja iskustva u vezi sa trenutnom krizom u Moskvi i objasnili zbog čega su papreno platili karte i krenuli put Beograda. Moj suprug je ostao u Rusiji. Mnogim mojim prijateljima je stigao poziv za mobilizaciju. Mojim kolegama i uopšte mladim momcima, kazala je Julija u razgovoru za Nova RS. Julija je rekla da su pozive dobili mladići, iako je prvo rečeno da mladi ljudi neće dobijati pozive. A pozivi su im, prema njenim rečima, stigli na kućne adrese. Moj brat je pod Izjumom. Regrutovali su ga iako ima 20 godina. Već 3 meseca je pod Izjumom u ratu. On je u rat otišao 29. jula i bio je u Izjumu i Harkovu. Ne verujte svemu što se u Rusiji govori, izjavila je Julija, za portal je govorila i Irina, koja kaže da je sa suprugom stigla iz Moskve kako bi bili bezbedni. Uplašena sam veoma za svoju porodicu i prijatelje, naravno i za svoju bezbednost. Pre neko vreme i moja ćerka je došla u Beograd. Sada smo suprug i ja došli u Beograd kako bismo bili bezbedni. Želimo da ostanemo ovde, priča Irina kroz suze. Ona navodi da je veoma tužna i da nikako ne razume zašto se desio rat sa Ukrajinom. Bilo je i onih koji su tvrdili da je u Moskvi sve normalno kao i ranije, te da Ukrajincima ne žele ništa dobro. Ukrajina kao Ukrajina, to je skroz druga tema o Moskvi. To su različite stvari, ali ništa dobro ne mislimo o Kijevu i toj zemlji, priča porodica iz Moskve.